Dobar dan. Moji kuvari. Evo još jedan novi video. Danas ćemo napraviti belu čorbu. Moji je obožavaju. Moja porodica obožava tu belu čorbu. Sljedeći sastojci su belo meso, paštrnak, peršun, celer, šargarepa i karfio. Karfio će ići prvi. Njega ćemo skuvati pa umiksati. Zatim ide sve ostalo na čorbu. Na završetku napravit ćemo legir koji će se dodati u čorbu. Ostanite sa mnom do završetka snimka. U čorbu neće ići ovoliko belo meso, to je puno. Ići će, recimo, ovako, možda još malo, ali otprilike tako. Pošto smo očistili, oprali i očistili povrće, iseckaćemo ovo povrće na sitno, sitne kockice. Tako ja najviše volim, jer mi se ispostavilo da je najljepše. U šerpu smo stavili 2 litre vode i dodat ćemo karfiol. Njega ćemo kuvati jedno 30 minuta, pa ćemo ga štapnim mikserom umiksati. Da biste bili sigurni da se karfiol skuvao, bilo bi dobro da stisnete malo viljuškom ovako, da izbodete ga, da vidite da li je mekan. Ako je mekan, to je to. Kao kod mene, to je to. I sad uzimamo štapni mikser i miksamo to. Kad smo izmiksali, dodajemo povrće koje smo iseckali. I dodajemo meso, belo meso koje smo isto iseckali. Zatim dodajemo suvi začin po ukusu i dodajemo malo bibera. I stavlja se da se skuva sat vremena. U žumance ćemo dodati brašno, kašiku brašna. Dodat ćemo kašiku pavlake i dodat ćemo hladnog mlijeka. To je taj takozvani legir za čorbu. Ili ti sup. I čorba se skuvala. I idemo da uradimo tu zadnju stvar koja nam je ostala. Jako je bitno ispoštovati sad sljedeću proceduru. Čorba mora da odstoji jedno 5 minuta. Ovo je belance. Ja volim da ga stavim tu sa strane. Ona će se skuvati. I samo malo da sačekamo da, što se kaže, da odstoji čorba. Da se ne bi
zgusno legir kad se bude dodavao. Za to vrijeme dodat ćemo pola limuna. Čorbu. Da mu da još na ukusu. Ukus je savršen, verujte mi. Sad ćemo da dodamo legir i da završimo čorbu, naravno. Jako lepa bela čorba koja može da se služi u svim prilikama. Ako vam se svidio video, ostavite like, zapratite me, dodajte neki komentar. Čujemo se, vidimo se. Pozdrav!